Ćao drugari, s vama Uroš i danas ćemo pričati o mom novom kanalu, da. Tako da, ovo je moj novi kanal, tako da, bit će nam stvarno super. Super će nam stvarno biti na ovom kanalu, ja ću se šaliti koliko bude mogao. Ako bude malo bio nervozan, to je zbog igrice, ali uglavnom ću da budem smiješan, tako da, bit će neke nove igrice, bit će neke igrice, stvarno bit će mnogo zanimljive. To su meni stare igrice, sam ih već igrao po 4-5 puta i više. Pokušat ću Minecraft da snimam, tako da neću ništa da kažem, još da obećam. Biti možda i toga. Muđa, ako pratite Muđu, njegov kanal je stvarno super je popularan. Tako da pišite dole u komentarima koji je vaš omiljeni youtuber. Pišite koliko ih imate, mislim, ja imam mnogo youtubera, a najzanimljiviji su mi Muđa i Insane i Nexen za sad. Znači Muđa, Insane i Nexen, tako da to su moja 3 kanala, to je 4 PCX, tako da hvala vam na ovom klipu, mnogo vam hvala, podržite me, please, i tako da vidite.